Draga moja braćo i sestre, pozdravljam dobrodošlicom sve vas koji ste danas ovdje u Božjem domu. Također pozdravljam i one koji nas prate preko svojih tehničkih pomagala, a iznad svega sam Bogu zahvalan za našeg Mihajla. Posebno ti lično zahvaljujem što si uslišio moju želju. Divno je kada neko ima od Boga predivne darove i kada te darove koristi Bogu na hvalu i čast. Mihajlo, hvala ti još jednom. I nadam se da neće biti ovo retko, je li tako? Dobro je. Draga moja braćo i sestre, dozvolite mi malo da se prepustim nostalgiji. Kad sam video ovdje u četvrtom, petom redu brata Šorđana, setih se jednog lepog vremena. Kada smo on i ja ovdje bili pripravnice, imali smo kao naše mentore, pastore, brata Antonija Kanačkog i brata Ljubišu Beloševog. Posmatrajući ovakvu crkvu prošaranu sa vernicima, setio sam se detalja kada su nas pastori, Zdravka i mene, svake subote ujutro terali da sačuvamo ova dva prva reda skroz za prijatelje. Kaže, idite tamo i nemojte od bilo ko sedi. To su dve klupe celom širinom crkve za prijatelje. A onda nekih desetak redova tamo za omladinu. I sve ostale i puna galerija. Možda nije lepo govoriti o starim vremenima, ali šta bi drugo radili stari ljudi nego da govore o onome što im je ostalo u lepom sećanju. Bili su to dani, draga moja braćo i sestre, koji nas pokreću na jedno razmišljanje. Verujem da su u posljednje dane, posljednjih godina, mnogi pastori, evanđelski radnici i mnogi vernici ozbiljno pitaju i mole Bogu da im otkrije tajnu šta se to događa sa Božjom crkvom u ovo posljednje vreme. U ono vreme kad smo Zdravko i ja bili ovdje pripravnici, govorilo se o otvaranju još mnogo crkava u Beogradu, jer nije bilo ovdje mesta. A verujte mi, sada se razmišlja da se neke zatvaraju, više nema, ima zgrada, ali nema ljudi. Zašto Božja crkva ne raste? Zašto nije živa i aktivna kao nekada? Neke crkve su uložile veliki trud, post, molitvu i razne evanđelske aktivnosti, kao što su 40 dana molitve, onda projekat 777, molitva i post za probuđenje, razni seminari, klubovi zdravlja, evangelizacije itd. Međutim, očekivanih rezultata još uvijek nema. Istina, mnogi ljudi su oduševljeni radom nekih naših pastora preko interneta i rado prate mnoga predavanja i mnogi od njih se odazivaju. Ali sve je to i suviše malo prema onome što očekujemo u ovim posljednjim danima, u danima kada želimo da što pre sretnemo našeg Gospoda. Na ovakva pitanja navode se razni razlozi i razni uzroci zbog ovakvog duhovnog stanja. Crkve krive propovednike, propovednici krive crkvu, svi zajedno krive upravu i tako dalje, i sve to ide levo-desno. Međutim, svi tražimo uzrok i rešenje. Ako mi verujete, i ja sam veoma zabrinut. Iz jednog opravdanog razloga. Otkako znam za sebe, tako su me učili roditelje, tako me učila moja crkva, da sve što imam i sve što mogu uložim za crkvu.
ne samo ja, nego i mnogi između vas i mnogi ovde od mojih kolega koji ovde sede danas, uložili smo svu svoju mladost, ceo svoj život, sve svoje sposobnosti i darovi, svo vreme i snagu i zdravlje, da nešto učinimo za ovu crkvu. I verujte mi, kada vidimo da crkva nije otišla napred kao što smo svi očekivali, žalosni smo. Ja lično sam veoma žalostan. Iako otkako sam ušao u službu pa sve do današnjeg dana, trudim se i radim. I kao penzioner, već nekoliko desetina vernika sam pripremio za krštenje. Malo je to u odnosu na ono što je potrebno za ovo vreme. Ne znam šta je Bog otkrio vama, ali želim da danas podelim sa vama ono što smatram da je Bog otkrio meni kada razmišljamo o ovakvom stanju u crkvi. Bog je moje misli usmerio na poruku koju je dao preko proroka Jeremije u 14. poglavlju. Ja se neću baviti danas egzegezom čitavog poglavlja, uzet ću samo nekoliko detalja iz tog poglavlja. Mada kad dođete kod svojih kuća, čitajte ovo poglavlje. Ovo je trenutak kada je u Božjem narodu bila velika stvarna suša, gde su ljudi umirali od gladi, stoka i tako dalje. Sve je bilo pretvoreno u pustinju. I u to vreme narod se obraća Bogu, pita za uzrok i traži rešenje. Poslušajmo šta Bog u tom trenutku odgovara svom narodu. Čitamo u 14. glavi knjige proroka Jeremije, stih 8. i 9. Nado Izraeljeva, spasenju njegovu i u nevolji, zašto si kao tuđin u ovoj zemlji i kao putnik koji se uzvrati da prenoći? Zašto si kao umoran čovek, kao junak koji ne može izbaviti? Da ti si usred nas, Gospode, i ime je tvoje pozvano na nas, nemoj nas ostaviti. Pogledajte, ovaj se narod pita. Kaže, Bože, ti si naš Bog i mi smo tvoj narod. Ti si nas izabrao. Mi verujemo da si ti među nama. Ali jedno nas boli. Zašto se, boraveći među nama, ponašaš kao tuđin u ovoj zemlji? Kao da te se ne tiče stanje u kome se mi nalazimo. Najveća tragedija za jednog čoveka u duhovnoj borbi protiv greha i zla na ovoj zemlji jeste znati da je Bog sa nama, znati da mi pripadamo Bogu, znati da je Bog svemoguć, a da ipak u određenom trenutku, kada nam je toliko potrebna, ne vidimo njegovu pomoć i ne vidimo njegovu zaštitu. Pa se onda često pitamo, kao stari Izrael, Bože, zašto se ponašaš među nama kao tuđi u ovoj zemlji i u ovom narodu? Da li to znači da je Bog ravnodušan kada posmatra nevolju svoga naroda ili kada posmatra da njegova crkva ne raste? Pogledajte kako Bog na to reaguje. Čitamo u knjizi proroka Jeremije u 13. glavi stih 17. Duša će moja plakati tajno radi oholosti vaše i roniti suze. Suze će teći iz oka mojega, jer će se zarobiti stado Gospodnje. A onda kaže dalje preko proroka Osije, u svoj tuzi njihovoj on beše tužan. Kada god ti i ja patimo, Bog pati zajedno sa nama. Upravo pesma koju je Mihajlo otpevao
nam govori kolika je bila Božja patnja da bi nama bilo bolje. Šta je Bog sve bio u stanju preko Golgote da učini da bi meni i vama otvorio jedan bolji put, da bi meni i vama pomogao da se iskupimo od prokletstva greha i da kao dar dobijemo život večni. Bog kao naš otac uopšte nije ravnodušan prema patnji svoga naroda i prema problemima svoga naroda. Bog uopšte nije ravnodušan bio ni prema starom Izraelju, iako su oni imali takvo osjećanje. Nego nasuprot, ono što ga je najviše boli jeste činjenica da taj narod ne prihvata pomoć koju im Bog pruža na način kako on želi da im to pomogne. Nego su oni imali svoju viziju šta bi Bog trebao da učini za njih. Mi vidimo da su takvu pogrešnu viziju imali ovaj narod i kada je Isus došao. Oni su očekivali pogrešnog Mesiju, Mesiju kojeg su oni načinili u svojoj mašti, a ne onog proročkog, biblijskog, koji je bio najavljen. I zato su kao narod propali. Poslušajmo šta Bog u ono vreme te velike suše, kada je narod vapio za pomoć, odgovara. Čitamo u stihu 10. knjige proroka Jeremije 14. glave, ovako govori Gospod za narod ovaj. Milo im je da se skitaju i ne ustavljaju nogu svojih, zato nisu mili Gospodu. Konstatacija i odgovor veoma jasan, ali žalostan. Bog na njihov vapaj, Bože, zašto si među nama kao tuđin, kao junak koji sve može, a ipak ne deluje? A Bog im kaže, da, niste mili zato što se skitate. Što je radio izraelski narod? Oni su nosili ime Bože narod, hvalili se živim Bogom, ali istovremeno klanjali se svim mogućim idolima. Poistovećivali su se sa okolnim narodima, umjesto da tim narodima pomognu da upoznaju živoga Boga. Skitali su se od Moloha do Vala, do Astarote i tako dalje, išli se u krug, isprobavali sva neznabožačka božanstva onih naroda koje je Bog uklonio ispred njih zbog toga što su služili tim idolima. Imamo jedan dobar primjer. Za vreme cara Ase, kada Bog šalje proroka Azariju i kaže mu poruku za cara Asu. Gospod je s vama, jeste vi sa njim. U svim vremenima, draga moja braćo i sestre, Bog je uvek bio sa svojim narodom. Ali, da li smo uvek mi sa njim? Uopšte se ne postavlja pitanje da li Bog može i da li Bog hoće. Ne, on nije tuđin u svome narodu. On kaže, oko će moje roniti suze radi oholosti vaše, radi toga što se skitate. To je bio odgovor Gospodu na vapaj koji upućivao stari Izrael, tadašnja Božja crkva Staroga Zaveta. Božja crkva danas se nalazi u sličnom stanju kao u to vreme proroka Jeremije. Oni su patili zbog fizičke suše. Božja crkva danas pati zbog duhovne suše. Zato jer ne raste. Kao i stari Izrael, i mi smo u nešto sigurni. Sigurni smo da je ovo ta proročka crkva, da je to Božja crkva koju je Bog najavljivao hiljadama godina, da je to crkva koju je Hristos otkupio krvlju svojom. Sigurni smo
da Bog nema drugu pravu crkvu osim ove, iako u njoj nije uvek sve u redu, Gospod se nje nije odrekao i neće se nje odreći. Zašto onda ova crkva ne raste, nego se smanjuje? Znate, fizičku sušu možemo veoma lako primetiti, dok se duhovna suša malo teže primećuje i malo teže zapaža. Setimo se detalja iz poruke Laodikijskoj crkvi. Laodikija, za koju Gospod kaže, ti si siromašan, go i slep. A Laodikija odgovara drugačije. Ja sam bogat, obogatio sam se i ništa ne potrebujem. Laodikejci su bili slepi svog pravog duhovnog stanja. Bog im otkriva, ali oni vide ono što oni žele da vide. Najveći je problem, draga moja braćo i sestre, kada mi kao ljudi nismo u potpunosti svesni svoga stanja. Da, duhovna suša je velika i danas u Božjem narodu. Nema života, nema snage. Propovedi iz Božje reči ne mogu probuditi interesovanje, ne mogu ugrejati srca da budu pokrenuta na post, molitvu i pokajanje i da plačemo zbog toga što je takvo stanje, nego podignuti glava, idemo dalje i pitamo se zašto si Bože u svome narodu kao tuđin u tuđoj zemlji. Sa molitvama Božeg naroda je slično nešto i tu je velika suša. Hajde malo da se preispitamo. Kada smo poslednji put nekoga pozvali i kod sebe i da mu kažemo dođi da se zajedno molimo i da proučavamo? Kada smo poslednji put otišli kod nekoga da mu kažemo došao sam kod tebe, imam potrebe da se zajedno molimo i da proučavamo? Nemojte da me pogrešno razumete. Ja ne kritikujem, nego samo hoću da stvorim jednu analizu. Crkva je Božja, tu nema dileme. I on će učiniti za nju ono što treba da učini. Međutim, ono što ja želim da istaknem, šta će biti sa mnom? Da li ću se ja naći na Božoj listi za koje će on učiniti ono što treba da učini? Ili ću možda propustiti priliku? Nije tragedija samo u tome što živimo u vremenu duhovne suše. Najveća tragedija se nalazi u tome što ne shvatamo da živimo u vremenu duhovnog slepila, pa ne vidimo pravo stanje. Znate, kada čovek vidi, onda on traži rešenje. Ali ako je čovek duhovno slep, onda on ne vidi svoje pravo stanje i ne očekuje niti traži neko rešenje. Kada su Božji ljudi u prošlosti prolazili kroz slične probleme, kroz slične poteškoće i nevolje, oni su se obratili Bogu i Bog im je preko proroka uvek odgovarao. Bog, draga moja braćo i sestre, preko proroka i danas želi da i meni i tebi odgovori na naše pitanje. Gospode, zašto si kao tuđin u crkvi svojoj? Preko proroka Amosa kaže, jer ja, Gospod, ne činim ništa, ne otkrivši tajne svoje slugama svojim prorocima. Ali znate gde leži tajna? Mnogi među nama priznajemo samo dar pastorstva, dar propovedanja, dar učitelja, a sve manje i manje posvećujemo pažnje daru duha proroštva.
Bog je preko poslednjeg proroka, preko koga je radio svojim duhom, otkrio hiljade saveta, opomena i uputstava dao svome narodu upravo za ove dane. Govorio nam je i o stanju koje će vladati u crkvi. Ne zato da bismo mi zbog toga bili zadovoljni i kazali, pa Bog je otkrio da će biti tako. Da, Bog je otkrio da će biti tako, ne u želji da tako ostane, nego da se unapred setimo, kao što rekao Isus, eto vam kazah unapred da biste poverovali kada se zbude. I kada vidite to da se zbiva pred vašim očima, onda nemojte dremati, nemojte spavati, nego šta kaže? Podignite gore oči svoje, jer se približava izbavljenje vaše. A da li ćete se vi naći u tom broju izbavljenih? Najbolji primjer kako Bog otkriva stanje preko svojih proroka jeste način kako je verni svedok preko apostola Jovana uputio poruke na pet crkava od onih sedam koje se spominju u otkrivenju. Pogledajte prvu poruku Efeskoj crkvi. Opominji se dakle odakle si pao. Pokaj se i prva dela čini. Ako li ne, doći ću ti uskoro i dignut ću svećnak tvoj sa mesta njegova ako se ne pokaješ. Prva crkva koja ima velike pohvale, i ona imala je potrebu za pokajanjem. Dalje, Pergamska crkva. Pokaj se dakle, ako li ne, doći ću ti skoro i vojevaću s njim mačem usta svojih. Tijatirska crkva. Evo, ja je mećem na odar i one koji čine preljubu s njom u nevolju veliku, ako se ne pokaju od svojih dela i decu njezinu pobiću na mestu i poznaće sve crkve da sam ja koji ispitujem srca i bubrege i daću vam svakome po delima svojim. Opet poziv na pokajanje. Dalje, Sarska crkva. Opominji se dakle kako si primio i kako si čuo i drži i pokaj se. Ako li ne uzastražiš, doći ću na tebe kao lupež i nećeš uteći i nećeš čuti u koji ću čas doći na tebe. Poruka Laodikijskoj crkvi. Tako budući mlak i nisi ni studen ni vruć, izbljuvaću te iz usta svojih. Ja kojega ljubim, onoga i karam i poučavam, postaraj se dakle i pokaj se. Jedino Bog nije imao primjedbe na crkvu u Smirni, a znamo to je bilo doba od 100. do 313. godine najužasnijeg progonstva koje su rimski imperatori sproveli protiv hrišćana i period Filadelfije, a to je od 1798. do 1844. To je bila crkva misionara, crkva koja je štampala Bibliju, crkva koja je išla po celom svetu i propovedala je večno evanđelje. Samo na te periode Božje crkve na ovoj zemlji nije bilo primjedba, nego pohvale. Ali sve druge primjedbe koje su date imaju u sebi poziv. Pokaj se dakle. Odavno smo, draga moja braćo i sestre, zaboravili pojam pokajanja. Ja sam godinama kao propovednik propovedao o pokajanju na evangelizacijama, na nedeljnim bogosluženjima, na bogosluženjima za prijatelje. Ali verujte mi, osjećam duboku potrebu da trebam danas da propovedam o pokajanju svome i svih nas koji živimo u ovo vreme. Izrael je žalio zbog svog stanja, zbog toga što Gospod nije bio sa njima i nije im pomogao u nevolji. Ali današnja Laodikija
ne vidi. Njoj je potrebna mast očinja, to je delovanje Svetoga Duha, da bi progledala i videla svoje pravo stanje. Samo čovek koji postane svestan svog pravog stanja može zatražiti pomoć. Ako se budemo molili Bogu da Duhom Svetim otvori naše oči, tada ćemo svi mi moći da kažemo: molimo te Gospode, budi nam milostiv. Pomozi nam da se vratimo k tebi celim bićem svojim. Ali Bog ima primedbu danas na nas kao što je imao na stari Izrael. Zašto Laodikija ne vidi svoje pravo stanje? Kaže Gospod kao odgovor Izraelju: gde si Bože, mi smo tvoji, ti si naš, ali si među nama kao tuđinac. A on kaže: kaži im, nisu moji, jer im je milo da se skitaju. Upravo zato što se skitaju, nisu mili Gospodu. Draga moja braćo i sestre, ovo je Božji odgovor na ono što danas Božji narod možda osjeća kao nedostatak. Pitaju se zašto, šta? A Gospod kaže: milo im je da trče tamo, amo, na pogrešan način koriste svoju snagu, vreme i sve darove koje sam im dao. Zato mi nisu mili. Ovo je najrealnija slika modernog hrišćanina koji se nalazi razapet između mnogo toga što privlači danas njegovu pažnju i njegovo interesovanje. Čovek je danas neprestano razapet između željenog standarda i realnih mogućnosti. Trka za boljim životom, za boljom zaradom, a onda stalna preokupacija virtualnim tehničkim sredstvima, kao što su televizor, kompjuter, mobilni telefon. Čas odemo na Facebook, čas na Messenger, čas na TikTok, čas ovamo, čas onamo. Igraju se igrice, traže se novi spotovi, traže se nove postavke, izmenjuju se, šalju se jednom drugom i tako dalje. Na YouTube-u se provodi mnogo vreme. Hvala Bogu što ima mnogo ljudi koji ova virtualna sredstva koriste za propovedanje i evanđelja. Međutim, draga moja braćo i sestre, mnogima ova virtualna sredstva i ova moderna borba za opstanak postali su pravi idol. Stalno trčimo, čas ovamo, čas onam. I tako trošimo vreme, snagu i darove koji su nam dati u stvari za pripremu da bismo sreli Boga svojega. Pogledajte koje su kobne posledice klanjanja ovim modernim idolima. Zbog velike preokupacije više ne nalaze radosti u Gospodu i u njegovim delima. Ne trče više ka Gospodu, on im nije tako drag. Ne vole više da sede kod nogu Gospodnjih i slušaju njegove reči. Većina od njih imaju samo obriče pobožnosti. Kada imaju slobodno vreme, ne trče ka Gospodu. Oni i Bog više nisu kao dve zaljubljene osobe ili dva velika prijatelja koji jedva čekaju trenutak da budu zajedno. Nema vremena za proučavanje i molitvu. Stvaraju se
izopačane slike o životu, raspadaju se porodice, raspadaju se brakovi i razne crkve polako se gase. Golgota se skoro zaboravila. Ovo je realna slika mnogih današnjih hrišćanina. Plašim se, samo da ne bude i moja i vaša. Posmatrajući ovakvo stanje, Gospod Isus bolno izjavljuje. Narod moj, koji sam otkupio krvlju svojom, ne voli me više. Nije im drago da se druže sa mnom. Milo im je da idu na sve strane za svojim idolima. Nemaju za mene vremena. Nemaju mira. Nemaju više zadovoljstva da se druže sa mnom. U slušanju moje reči i u molitvi. Mnogi vernici su odlučili da bogosluženja prate preko interneta i crkva je postala već zastarali model služenja Bogu. To im je mnogo lakše i jednostavnije nego da se trude, da se tu u crkvi guraju sa onima koje najradije ne bi želeli da vide. Pa onda, ovo je najbolje rešenje. Međutim, čujte šta Bog odgovara na ovakvo naše rešenje. Čitamo u Jeremiji u 3. glavi stih 32. Zaboravlja li devojka svoj nakit i nevesta ure svoj, a narod moj zaboravi toliko dana da im nema broja. Često kada držim pouku po razredima, ja i dalje koristim stari princip koji možda mnogi danas osuđuju i obezvređuju i kažem ko je proučavao pouku svih 6 dana. Neki mi otvoreno kažu, a brat Bogdane, pa ti si zaostao. Pa rekao, sva sreća da sam zaostao, da nisam, ne bi ni ja proučao. A onda, a postoje i mnogi koji iskreno kažu, brat Bogdane, stidim se da dam odgovor na ovo pitanje, ali nisam proučao. Nisam redovno pročitao ni jutarnji stih čak. Mnogo su mi draži ovi koji tako iskreno priznaju. Jer osjećaju, nisu slepi, vide pravo stanje, a onaj ko vidi svoje stanje, za njega ima nade. On će tražiti pomoć. A onaj koji ne vidi svoje pravo stanje, nego opravdava, njemu nema pomoći. Plašim se da bi mnogi hrišćani danas patili i pali u tešku depresiju ako bi ostali bez televizora, mobilnog telefona, interneta i tako dalje. Jer je to način na koji ispunjavaju svo svoje vreme. Znači, draga moja braćo i sestre, nije tragedija u tome da živimo u vreme duhovne suše, već u tome što živimo u vremenu duhovnog slepila, a to je realno proročko stanje koje je Bog preko proroka otkrio da će biti takvo stanje u Laodikeji. Ali Bog to nije otkrio da bismo se mi s time zadovoljili i branili, nego da bismo se protiv toga borili. Zato danas, draga moja braćo i sestre, vas pozivam, probudimo se. Otvorimo svoje oči. Dozvolimo Svetom Duhu da otvori naše duhovne oči i obratimo mu se. Bože, budi mi milostiv, pomozi mi da se vratim tebi, pomozi mi da te volim i služim, jer si dao za mene najveću cenu sina svojega. Kada apostol Pavle govori o odnosu crkve i Boga,
on ga upoređuje sa odnosom između muža i žene ili između verenika i između verenika, znači devojke i mladića. I apostol kaže, jer revnujem za vas Božjom revnošću. Ja vas obrekoh mužu jednome da devojku čistu izvedem pred Hrista. Ovaj tekst nam govori nešto vrlo interesantno. Da se crkva nalazi u vremenu veridbe. Apostol Pavle kaže, ja hoću da ovu devojku pripremim da izađe ispred ženika, jer je Hristos taj ženik. I Gospod želi da zaista kada dođe po svoju nevestu, da obavi veliku svadbu jagnjetovu, da ti i ja budemo deo te neveste, crkve Božje. Znate, veridba je vrlo interesantna činjenica. Za vreme veridbe dvoje mladih provode što više vremena zajedno. Što više mogu razgovaraju, druže se. Zašto? Da bi što bolje upoznali jedno drugo i da bi stvorili što bolje uslove za jedan budući srećan brak. Ili da bi upoznali da nisu jedno za drugo. U duhovnom smislu, vreme veridbe nije bilo, znate, samo ono vreme kada smo mi upoznavali Gospoda do krštenja. Vreme veridbe je sve do dana svadbe jagnjetove. Ceo naš život je vreme kada trebamo što više upoznati Gospoda i kada On želi da što više budemo sa njim, da se družimo sa njim. Mi se nalazimo, draga moja, braćo i sestre, u vremenu probe. Gospod je odavno mogao doći i da povede svoju crkvu sa sobom na nebo i da se reše svi problemi koje danas imamo na ovoj zemlji. Ali nije to mogao da učini. Zašto? Jer stalno trčimo tamo amo. Nisu mili Gospodu jer se skitaju. Ne nalazimo više radost i zadovoljstvo da budemo što više sa njim. Slični smo sa verenicom koja ima svog verenika, ali preko njega gleda druge i razmišlja, možda sam ja pogrešila što sam se uopšte verila sa ovim. Tako često mi kao crkva nismo zadovoljni što smo se predali Gospodu. Nismo zadovoljni što smo deo njegove crkve, nego gledamo okolo na razno razne idole koji troše naše vreme, našu snagu, naše darove i koji nam potroše sve mogućnosti koje su nam date da se pripremimo za susret sa onim koji nas je toliko ljubio. Gospod je pokazao neograničenu ljubav prema nama. Umre umesto nas. Greh je naše uzeo na sebe. Meni i tebi pruža mogućnost da svakoga dana slobodno izađemo pred presto milosti njegove, kada nam god zatreba pomoć, da dobijemo pomoć. Gospod Isus neprestano drži raširene ruke u nebeskoj crkvi i moli za nas. I mnogo, mnogo toga Gospod čini za nas. A kako se mi ponašamo? Kako mi odgovaramo na sve ono što je nebo učinilo, što čini i što će tek učiniti za sve nas? Već rekao smo, često kao verenica koja preko svog verenika gleda i druge. Gospod je spreman da dođe po svoj narod. Čeka samo jedno. Da vidi. Da li ćemo odgovoriti na ispravan način
za sve ono što je on učinio za nas. Kako mu odgovaramo za svu ljubav i žrtvu koju nam je pokazao? Da li stvarno i mi ljubimo njega kao što on ljubi nas? A on nama poručuje, ljubim te ljubavlju večnom, zato ti jednako činim milost. Gospod očekuje, draga moja braćo i sestre, da li ćemo i mi pokazati tu istu ljubav prema njemu? Ja lično dolazim do zaključka da smo se mnogo udaljili od Gospoda. Da kao što Bog upućuje poruku prvoj crkvi, no imam na tebe što si tvoju prvu ljubav ostavio, pokaj se i prva dela čini. Hajde, draga moja braćo i sestre, da vidimo koje je rešenje za mene i za vas u ovim danima. Da li smo danas spremni da kažemo, kao što je kazao psalmista David u psalmu 73. stih 25. Koga ja imam na nebu osim tebe? I kada sam s tobom, ništa me više ne veseli na ovoj zemlji. Jer još uvek ima mnogo toga što me više veseli na ovoj zemlji nego da se družim sa mojim Gospodom u molitvi i proučavanju. Da li smo spremni da kažemo sa Davidom, kao što kaže u stihu 28. A meni je dobro biti blizu Boga. Na Gospoda polažem nadanje svoje. Kazivaću sva čudesa tvoje. Da li smo spremni da poslušamo savet koji nam Bog daje preko proroka Jeremije u 14. glavi u stihu 20. i 21. Priznajemo, Gospode, zloću svoju, bezakonja otaca svojih, zgreši smo ti, nemoj nas odvrći od imena svojega, nemoj naružiti prestola slave svoje, opominji se zaveta svojega sa nama, nemoj ga ukinuti. Ovo je bila molitva starog Izraelja kada je video svoje bezizlazno stanje. Hoćemo li, draga moja braćo i sestre, i mi otvoriti svoje srca Gospodu i kazati, Gospode, znamo da se dugo vremena ne družimo s tobom kao sa najvoljenijim prijateljem. Gospode, znamo da nam je teško često tvoja poruka teška. Gospode, znamo da često preziremo opomene i savete slugu tvojih. Gospode, znamo da smo se udaljili od tvoje reči. Pomozi nam. Hajde, draga moja braćo i sestre, da donesemo odluku koju nam Bog preporučuje preko proroka Joila u drugoj glavi stih 12. do 17. Zato još govori Gospod, obratite se k meni svim srcem svojim, posteći, plaćući i tužeći, razderite srca svoja, a ne haljine svoje, i obratite se ka Gospodu Bogu svome, jer je milostiv i žalostiv, spor na gnjev i obilan milosrđem, i kaje se od zla. Ko zna, neće li se povratiti i raskajati se i ostaviti iza toga blagoslov, dar i naljev za Gospodu Bogu, za Gospoda Boga vašega. Trubite u trubu na Sionu, naredite post, proglasite svetkovinu, saberite narod, osveštajte sabor, skupite starce, saberite decu i koje sisaju. Ženik neka izađe iz svoje kleti i nevesta iz ložnice svoje. Između trema i oltara neka plaću sveštenici i sluge Gospodnje i neka kažu, oprosti Gospode narodu svom i ne daj nasledstvo svoje po sramotu, da njim obladaju narodi. Zašto da kažu u narodima gde im je Bog? I Gospod će revnovati za zemlju svoju i požalit će narod svoj. Dragi moji,
Počinjemo od vas najmlađih pa do nas najstarijih. Ja znam da svako od nas ima svoj način uživanja. Vi volite razonodu, mi volimo neke svoje preokupacije i tako dalje, ali svima nama, bez obzira na sve naše potrebe, najveća naša potreba danas jeste da svim svojim srcem se obratimo k Bogu, da doživimo ponovo pravo pokajanje, da nam ponovo druženje sa Bogom bude najmiliji trenutak u našem životu, da ponovo crkva postane najmilije mesto. Ovo je rešenje i ovo je odgovor na sva naša pitanja. Ovo što nam kaže Bog preko proroka Joila. Međutim, veoma je teško, znate, da se ovo sprovede u praksu. Znate zašto? Zato jer smo zaboravili da nam je Bog dao crkvu i crkvena bogosluženja da ostvarimo zajednicu jedni sa drugima i zajednicu sa njim. Da nam je Bog ostavio svoju reč da je proučavamo svakodnevno, da bismo učvršćivali svoju zajednicu sa njim. Zapamtite ove reči ako sve budete zaboravili što sam danas kazao. Ako danas zajedno proučavamo, ako se danas zajedno molimo, ako danas zajedno postimo, ako danas zajedno plačemo, ako se danas zajedno kajemo, ako danas zajedno tražimo oproštenje, budite sigurni, zajedno ćemo stajati pred Božjim prestolom obučeni u haljine bele. Ja i dom moj želim da budem pred Božjim prestolom. A vi? Amin.